koje god da su sfere, pojedini estradni umetnici vrlo ozbiljno pristupaju poslu, te nas uvek iznenade inovativnošću koje unose u nove projekte. U narednom periodu predstoje nam mnogobrojni noviteti, te će svako po sobstvenom ukusu moći da izabere šta mu najviše prija. Dobrodošli u Grand News! Uhapsili su čoveka koji je lažno prijavio i dozvolili su se koncert održi. Daj nam 10-15 pa ćemo mi sve to onako malo da pomešamo i neće se to videti. Pa kad sam gledala šaljem, to otišao preko 100. Rekao, to 100 ne treba, kao okej. Jer jeste malo neobično da glumci igraju premijeru u gerontološkom centru. Galerija Wellness Centar. Osetite mir i relaksirajte um i telo u jednom od najsavremenijih wellness centara u regionu. Galerija Wellness Centar. Milica Pavlović organizovala je audiciju za manekene koji će se pojaviti u spotu za njenu novu pesmu pod nazivom Selfie. Kojim kriterijumima se pevačica tom prilikom vodila, kao i šta za nju predstavlja lepota, saznaćete u prilogu koji sledi. Dve po dve, noćas tako pije se, lečimo se kolektivno. Na castingu sa statiste, koji će se pojaviti u novom spotu Milice Pavlović, pojavilo se mnoštvo zgodnih devojaka, te ne sumnjamo da će ovo biti težak zadatak za mladu pevačicu. Znači, moraju da pokažu svoju energiju, da nas onako zavode pogledom, da pokažu da su tu isključivo da bi dobile tu ulogu i da su sigurne u sebe. U žiriju će biti Agneta, svetska manekenka, Keki Visual Infinity, vlasnik Crystal Modne agencije i ja. Milica nam je poverila i kojim kriterijumima će se voditi kada je odabir manekenki u pitanju. Moraju prirodno da izgledaju, ne smiju biti napucane i moraju da imaju neki šarm, da su malo i specifične u svojoj lepoti, eto to nam je bitno. Nekad dođe neka manekenka koja je možda 10 puta, da kažem, odnosno manje lepša, da se tako izrazim, od neke prethodne, ali ona se pojavi, krene da hoda, oduva vas energijom, neverovatno, i onda mi kažemo to je to, to nam treba da ona iznese u spotu. Ovde smo, da bi nam bilo komodno. Zanimalo nas je da li je neophodno da devojke umeju da igraju, budući da su pevačicini spotovi poznati kao igrački i atraktivni. Totalna dominacija. Nema potrebe, nema, jer mi vidimo ako neka zna dobro da igra, mi je naravno stavimo u taj kadar gde će igrati. Ako zna dobro da se ponaša, onda je više za one fashion varijanti da pozira i ostalo. Slikaj, hajde slikaj je sada, njena blizina je nada, da na kraju dobit ćeš sve i zato slikaj je. Nova pesma, za koju je u planu spot, nosi naziv Selfie, a saznali smo i da Milica obožava ovaj metod fotografisanja. Eno, kada je trebao da se pravi ovaj, ovdje kao profi plakat za najavu nove pesme, bilo je Mico, treba nam preko 50 selfija da bismo mi to tako poređali, ostalo kao, ali dobro, i ako nemaš, daj nam 10-15 pa ćemo mi sve to onako malo da pomešamo i neće se to videti. Pa kad sam gledala šaljem, to otišao preko 100, rekao, to 100 ne treba, kao okej. Kao izuzetno fotogenična, pevačica je svim devojkama otkrila recept za idealan selfie. Idealna poza za selfie je sigurno malo iz profila, malo podignete glavu, malo onako zavodnički pogled i to je to. Čim padne odluka o statistima, započeće i snimanje spota za novu pesmu. Još uvek se dvoumimo da li da bude u nekom malo onako rockerskom tvrđem fazonu ili da bude nekom bendovskom, ali opet drugačije upakovanom. Malo nam je teško onako, jer dosta toga je već odrađeno što se tiče i preko, ali pesma je u bendovskom fazonu sa malo elektronike. Jedan deo tekste je gde ona, prvo jedna slika je gde ona briše zajednički selfie jer ju je on izneverio. A onda ima deo Bravo care za sve laži stare, Bravo care za potrošene pare, odbit ću ti još jedan Bravo care i za moje živce. You are the one. You're my number one, the only treasure I'll ever have. U proteklom periodu imali smo prilike da vidimo i čujemo kako se Milica snalazi u pevanju stranih pesama. Volim da to pevušim za svoju dušu i onda kad tako otpevam u studiju, pa daj okači na YouTube, lepo si ovo otpevala, i onda kao,
dobro, ajde da stavimo. I savjetujem sve mlade izvođače, lepo je stavljati neke svoje verzije već poznatih pesama, da ljudi čuju kako vi to interpretirate, da li ste dikcijski tačni i ostalo. Nekako vežbate sebe, istražujete sebe. Ostavili smo Milicu i stručni tim kako bi dobro odmerili svaku kandidatkinju, te ne sumnjamo da će doneti pravu odluku. And desire. Gota Tržan nedavno se vratila sa Kosova gde je održala sjajan koncert uprkos s određenim poteškoćama. Sve detalje sa tamošnjeg nastupa kao i o budućim planovima otkriće vam pevačica u narednim minutima. Neposredno pre našeg intervjua, Goca Tržan se vratila sa Kosova i Metohije, gde je imala odličan nastup u Gračanici, i to pred mnogobrojnim ljubiteljima njenog lika i dela. Imali smo, nažalost, po dobrom starom srpskom običaju da komšiji crkne krava jednu lažnu dojavu o bombi, i bilo je skoro izvesno da će se koncert ovaj otkazati, međutim, kad je policija proverila i videla da naravno nema ništa, uhapsili su čoveka koji je lažno prijavio i dozvolili su se koncert održi i više do 70-80% ljudi se vratilo posle sat i po vremena u diskoteku, bila je prepuna. Ja ih sve puno pozdravim, nadam se da ćemo se opet vidjeti na jesen. Pevačica nam je poverila da tokom nastupa je sve vreme imala neki poseban osjećaj. Nekako mi je srce baš posebno igralo. Želim da oni znaju da mi je, da mislim da nisu zaboravljeni bez obzira što, na to što se mi vrlo često tako ponašamo prema Kosovu i prema ljudima koji dole žive. Svaki slobodan trenutak Goca provodi sa čerkom Lenom, a najviše vole da borave u kuhinji i prave ukusne kolačiće. Često mi se desi da onako mrtvo umoram, kažem, mamo, molim te, pravimo keksove i onda umesimo ovaj keks neki, onda to vajamo, pravimo, šta ću, moram da se zabavljam ja sa njom. Mora da nauči kako da se ponaša u kuhinji. Pa dok je drži pažnja, da, onda kaže, idem da gledam crtaće. I to je to. Zanimalo nas je, da li Gocina naslednica pokazuje talenat za muziku? Juče sam se videla s Leontinom i rekla je dovedi je da je makar nešto neka peva. Ja kažem dovešću, ali nešto mislim nisam primetila da je baš sluhista preterani. Ne, ne, dovedi je samo, tako da će ići malo u čaroliju da peva. Tu na pragu srca mog postavi straže, oteraj bol. Izgleda da je pevačica ovih dana i tekako vredna u studiju, mada nam je zvučala vrlo tajanstveno. Sprema se nešto grandiozno novo, vidjet ćete. Ono što do tada možete da vidite, to je duet, novi duet koji se zove 50, Igora Vukojevića i moj. Ovaj, to je jedan divan momak iz Republike Srpske. 50 puta se temno uhvatim, kako bez reči odlazim, u neki život mnogo bolji. Čim smo čuli da je naziv njene nove pesme 50, nismo mogli da je ne upitamo. Da li je odgledala film 50 nijanse sive? Na šta smo dobili negativan odgovor? Mislim, ja volim da čitam jako i mnogo čitam, ali ovo je knjiga, kako ti kažem, kako mali Perica zamišlja seksom. Nije to uopšte sadomazohizam, to je potpuno nerealno. Kažem ti, to kao što su nekada mame kupovali one ljubavne romane, one tanke, male, one ljubiće, ove, to je isto to, samo na mnogo više strana. Izgleda da naziv pevačicine nove pesme nikako nije inspirisan istoimenim filmskim ostvarenjem. Saša Pantić odlučio je da premijerno prikazivanje predstave Žena moga muža bude u gerontološkom centru Bežanijska kosa. Kako atmosfera je pratila predstavu kao i koja je radnja iste, saznaćete u minutima koji slede. A ti si žena za sva vremena, ti si ko stvorena za Predstava pod nazivom Žena moga muža premijerno izvedena u gerontološkom centru Bežanijska kosa. Ideni tvorac pozorišnog komada je Saša Pantić, koji je došao na ideju da ovom komedijom obraduje penzionere. Da ih malo razveselimo, da im ulepšamo te njihove penzionerske dane. Kažu da je smeh lek, pa eto, ukoliko ih uspemo da ih malo nasmejemo, nadam se da će im biti i lakši i lepši život, jer jeste malo neobično da glumci igraju premijeru u gerontološkom centru, ali da se ne misli da smo mi društvo koje ne misli na naše stare, mi smo eto dali jedan naš mali skromni doprinos u nadi da će ovi drugi utabati taj put. U predstavi još igraju Tijana, Nada, a Tijana nam je otkrila koliko dugo su se pripremali za premijeru.
Pa jedno mesec dana smo pripremili predstavu, bilo nam je jako zanimljivo i na probama i čini mi se da smo napravili jednu dobru komedicu koja će biti zanimljiva sa njima da gledaju. Kad smo kod muža, nemojte da se šalite sa mnom, i vi i ja dobro znamo da vaš muž neće ovdje doći da pomre. Ko si ti da znaš kad će moj muž da dođe? Ko? Vidite, u ovom trenutku mi ste sada srećni žena, ali kasnije kad vam sve ovo budemo objasnila neće vam biti fejpa. Glumci su nam ukratko prepričali radnju ove komedije. Predstava je da se zove Žena moga muža, sama po sebi naslov govori da se radi o jednoj divnoj komediji. Dakle, radi se o istinitoj priči koju sam čuo da čovjek ima dve žene i s obzirom, kod nas je to Stuart, da ne otkrivam baš posao tog čovjeka, on ima jednu ženu u Tivtu. Pa kad leti za Tivatom prespava kod te žene, budi ceo dan, pa sutra leti za Beograd, pa budi ceo dan sa tom ženom. I tako je to radio 9 punih godina dok nije otkriven. Da ne otkrivamo sve, dakle, to je radnja predstava Žena moga muža. Kako, ja sam druga, ja sam ona mlađa. Sa mnom je samo 9 godina. Sa ovom starim je 14, ali ja sam iz Crne Gore. Sa mnom živi u Tivtu, a ovde živi sa njom iz Beograda, ali da ne otkrivamo sve, evo, pozivamo sve da dođu, ko bude hteo da vidi, pa će vidjeti o čemu se radi. Dosta sam sa stranu, pa vi dosta. Ja sam žena ovom mužu, ovu tipu ženu si prevario sa tvojim mužem, ovom ženu si prevario, ovu ženu nisi prevario. Kako mogu da prevarim ovu ženu i njenog muža kad sam ja njen muž? Tijena smatra da je situacija ljubavnog trougla iz predstave vrlo realna u našoj svakodnevnici. Mislim da je realno. Ja sam čula i par onako nekih privatnih priča gde znam da su neki muškarci živeli zaista sa dve žene u isto vremenu. Tako da mislim da je to svima zanimljivo. Poznata glumica je istakla da su se veoma zbližile tokom stvaranja komada, te joj čast što u istom igra rame uz rame sa Nadom Blam. Ne, Nada je inače moja profesorka prva. Ona me je pripremala za akademiju, tako da ja nju znam onako godinama, zaista jako je poštujem i cenim. Sa Sašom sam prvi put radila dok smo radili fantastic show, skečeve, ali mislim da smo napravili jedno lepo prijateljstvo i s toga se izrodila i ova lepa predstavica i eto, želim svima da dođu da gledaju to. Radost i osmeh na licu u publici zasigurno su dokaz da je ova predstava pun pogodak. Ubit ću se ko čovek, ko si htjela, paži, sad ću vas obesiti, ovu ste. Ne možeš, vežbali smo 50 nijansi sive tu na ustavu, pa ustave sam se malo bojila, zato. Ukoliko ste propustili neke od priloga, iste možete pogledati na našoj Facebook stranici. Budite sa nama i narednih dana, a do sledećeg viđenja ja vam šaljem grandiozni pozdrav.